Do kraja dana pretežno sunčano na području naše zemlje. Kasno posle podne samo uz lokalni razvoj oblačnosti ponegde je moguća kratkotrajna kiša. Nastavlja da struji veoma topao vazduh ka našem regionu. Do kraja dana živa u termometru u pojedinim delovima naše zemlje čak do 27. podeljka na Celzijusovoj skali. U Srbiji danas pretežno sunčano i toplo. Posle podne uz više oblačnosti moguća je veoma retka pojava kratkotrajne kiše ili pljuska. Duvaće slab vetar promenljivog pravca. Najviša dnevna temperatura od 24 stepena do 27 stepeni.